Udruženje za pomoć licima sa posebnim potrebama u Raški radi već nekoliko godina i po tom radu postali su prepoznatljivi ne samo kod nas, već i šire. Svoje aktivnosti realizuju tokom čitave godine, a ne samo u određenim periodima. Ono što je prvenstveni cilj udruženja je radno osposobljavanje korisnika, odnosno rad na obuci za neki konkretan posao. Zahvaljujući tome, njihovi korisnici su i našli zaposlenje. O podršci, finansiranju, novim projektima i trenutnim aktivnostima danas razgovaramo sa predsjednikom Udruženja za pomoć licima sa posebnim potrebama u Raški, Zlatkom Vukosavljevićem. Od početka godine realizovali smo neke stvari koje smo bili počeli još u prošloj godini oko suvenira. Međutim, početkom godine smo počeli da radimo, ne možemo slobodno da kažemo, projekat, a to je izradu zidnih satova. Pošto su to onako zanimljive stvari, tako da sad radimo na tome, pravimo uzorke nekakve buduće naše proizvodnje kako bi trebalo otprilike da izgleda. Koliko je lica angažovano na tim poslovima u vašoj radionici? Taj broj se menja, ali mogu da kažem da je taj broj negde od 6-7 do 10 lica, ono za dva puta tokom nedelje u dve grupe su podeljeni. Tako da petak nam je ono slobodan dan, mislim slobodan dan po znacima navoda, normalno za oko sređivanja dokumentacije i tih stvari od ponedeljka do četvrtka to radimo. Eto, te dve grupe od 8 sati ujutru do 12-1 sat, neki put ostanemo i duže, normalno zavisi koliko je interesovanje za nešto. Suvenire iz vaše radionice smo imali prilike da vidimo, a i one putokaze koje ste postavili, hoćemo li imati prilike da vidimo i satove, imate li već ugovorenu neku saradnju i gde ćemo ih videti? Što se tiče satova, imamo u planu da jednu izložbu tih zidnih satova napravimo onako da to bude možda i prodajna izložba, jer na taj način mi dobivamo nekakva sredstva za finansiranje, za rad naš ovde u udruženju. A što se tiče tabli, predali smo dokumentaciju i konkurisali smo kod Republike Srbije za dodelu javnih radova za ovu godinu, pa ćemo da vidimo koliki će taj broj da bude učesnika, tako da ćemo i ovoj godini zaposliti, ja se nadam, bar 10 lica u okviru javnih radova. Tako da ćemo u okviru tih javnih radova napraviti još nekoliko tabli i projektom smo predvidjeli da to bude onaj deo tamo prema Gnjilici, prema manastiru Komču. Vi ste spomenuli javne radove i lica koje se upošljavaju kod vas. Da li kasnije ta lica mogu da se zaposle negde i u ostalim preduzećima sa našeg područja i da li je bilo takvih slučajeva? Mi sad imamo potpuno novu grupu korisnika koji su od negde polovine prošle godine uključeni ovde u rad. U toj grupi je njih dvoje samo iz nekog prethodnog sastava lica koji su bili ovde, a svi oni prethodni su već našli posao i rade u privredi, znači ili su uključeni na Kopaoniku ili kod naših privrednika ovde u Raški, tako da mogu da kažem sasvim slobodno da sam na kraju krajeva i veoma srećan čovek što je njih 8 ili 9 odavde izašlo i našao posao u privredi. Znači, ili su privremeno zapošljeni ili su u stalnom radu. Uglavnom su u stalnom radnom odnosu. A kako sve to postižete? Na koji način? Evo, čuli smo malo pre da pripremate novi projekat. Da li učestvujete i na ostalim konkursima i kako se finansirate uopšte? Osnova tih svih aktivnosti je svakako lokalna samouprava. Mi dobivamo određene novčane sredstva od naše lokalne samouprave. Međutim, za sve ovo je, pored novčanih sredstava, veoma bitna i podrška koja je po neki put potrebna. Nju imamo svakako od lokalne samouprave, ne samo ove godine, već to je čitav, mogu da kažem, čitav jedan proces koji već godinama traje i imamo veliko razumevanje od strane lokalne samouprave koja nam pomaže da bi mogli da konkurišemo kod nekih drugih donatora. To je prvenstveno bilo kada su bili u pitanju ranije kupovina mašina. Međutim, sada je potrebno ta podrška takođe kada je u pitanju i zapošljavanje tih lica. Postoji jedna spona između nas, lokalne samouprave i nacionalne službe zapošljavanja, koja, tako smo uvezani, tako da uvek prilikom raspisivanja konkursa za zapošljavanje uvek se vodi računa i o licima sa invaliditetom.
Kada je u pitanju samo finansiranje naše ovde, pored lokalne samouprave, normalno koja je osnova svega, udruženje je od prošle godine i se finansira delom i od strane Republike Srbije, odnosno od Ministarstva za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku preko našeg saveza, tako da i deo sredstava dobijamo odatle, a ta sredstva su nam sasvim dovoljna. To je uglavnom se odnosi na kupovinu materijala. Kako je saradnja sa ostalim organizacijama i ustanovama na teritoriji naše opštine? Da li možda imate pomoć i građana u vašem radu? Svakako, naše udruženje je već godinama unazad i mogu da kažem slobodno od samog osnivanja predmet interesovanja, mogu da kažem slobodno celog grada. Bilo kakva pomoć da je potrebna, ljudi veoma često izlaze u susret i uvek se trudimo da, i ako zatražimo tu pomoć, da ona bude adekvatna, odnosno da ne bude neka bezrazložna pomoć, a mogu slobodno da kažem da je udruženje i udruženje građana celog grada i da zaista imamo podršku i pomoć svih onome. Imamo neke organizacije s kojima sarađujemo. To je svakako Kancelarija za mlade, to je Dečiji savez opštine Raška s kojim godinama i godinama i godinama sarađujemo. Onda tu su i druge organizacije, putokazi, ne znam, u stvari svi smo mi negde međusobno uvezani. Udruženje za pomoć licima sa posebnim potrebama iz Raške učestvuje na svim manifestacijama koje se organizuju kod nas. Na taj način predstavljaju svoje proizvode, svoj rad i trud, a njihovi štandovi su uvek dobro posećeni jer zaista imaju i šta da prikažu.